Evo gledajte. Klanica. Nekad moderna klanica. A ovaj zid sada služi za ljubavne i druge poruke. Uvijek sam govorio mojim mlađim kolegama, kad idete da radite temu, nikad samo jednu, uvijek nekoliko. Evo još jedne teme. Ko gazduje ovim svim ruševinama, napuštenim kućama, salama, zgradama, halama? Čije je ovo? Da li smo zaista toliko bogati da nam sve ove zgrade nisu potrebne? U ljudi moji. Katanac. Gledajte prozor. Oho! Dobro je, bar da se zna da neko me koristi. Evo. Evo, gledaj. Na ovo smo bogati. Sve se raspada, nas baš brig. Ili farmu imaš tu? Preko farmu imaš? Kažem, ili imaš farmu, kušići vidi to puno? Ja? A, pa da. Ne, ja hoću da snimim ovu bruku. Jel tu stanujete vi blizu? Da, to samo ta bruka bila. O, ješo bre, ti si! Ne mogu ti te poznam, jevo te mogu. Pa poznali mu? Poznate, ne znam, Pauna. E? Pa kako je ovo sad? Bilo je klanicar. Ha? Pa ne. Ti dođeš noću tu kad počne ovaj... Kad se skupio vidi. Drugi rašidrići koja je pištanje. Dolazi li gde? Pa dolazi li gde?